na protiv. Gledaj, Zdravka, gledaš? Ja gledam. Gledaj, dobro, ti si tak isto. Ajmo, Zdravko, ajmo, Zdravko, tako. Pusti je! Napadi, Zdravko! Jo, e, kad ono Zdravka, kad bi ga odletio, jebote, Bogu, pičku, pa da li je moguće da se tako dete rodi? Da nema ni srce, ni dušu, ni kapacitet, nema ništa, evo ga. To je nemoguće. Znaš šta, možda bi ja napravio bolje potez da je izvučem Milan. Ja sam mislio da ti kažem Velimiru, neću da uopšte se petljam. Alo, učiš ti mesto Velimira. Ostavit ću Zdravka da ga prekalim, jer ću mu slomiti one cevanice. Ajde da vidim, da mu dam još ovu šansu.